Slušaj, ako Nemci nešto vole više od piva, to je red. Ordnung. Kod njih reči ne mogu da lete kako im se ćefne. Ovde postoji strogi vozni red. Svaka reč ima svoj peron. Zaboravi naše vozove. Nemačka rečenica je specijalan voz. Ovde je lokomotiva, tvoj glagol. Uvek drugi vagon. Ona je teška, ona je motor i ona je uvek zakucana na poziciju broj 2. Evo primjera. Prvi vagon je ih, druga je lokomotiva trinke, treći je teret kafe. Ih, trinke, kafe. Ich trinke Kaffee. Ali pazi sad, ako hoćeš da naglasiš vreme, morgens, lokomotiva ostaje druga, zato tvoj ih mora da ode pozadi. To je inverzija. Znači, morgens, trinke, ih. Lokomotiva se ne pomera. Morgens trinke ich Kaffee. Glagol je tub. Pas juri mačku. Znači, glagol jakt je lokomotiva. Čak i ako kažeš u bašti juri pas mačku, jakt ostaje zakucan na dvojci. Ne mrdaj ga. Pravilo broj 2. Da. Ne pitanja. Tu lokomotiva daje gas i preuzima prvo mesto. Sada ona probija led. Trinkst du? Jahter? Ne pitaš, ti piješ kafu, nego piješ ti kafu. Trinkst du kafe? Vidiš, sada lokomotiva vodi. Trinkst du Kaffee? Jagt der Hund die Katze? Bist du müde? Ali čekaj, šta je sa onim pitanjima? Ko, gde, šta? Halo, kontrola? Halo, Elza, gde idu V reči? Bite, daj nam signalizaciju. Pravilo 3. V reči su specijalni vagoni. Vas, vo, van i tako dalje. One uvek idu ispred lokomotive, na prvo mesto, a lokomotiva se vraća na mesto broj 2. Jasno. Znači, V vagon je prvi. Šta radiš danas? Was machst du heute? Ili gde živi lama? Wo wohnt dein Lama? Savet za kraj. Nemci vole direktnost. Kad slušaš Nemca, uvek čekaj tu drugu poziciju. Tu leži akcija. Ako promašiš mesto glagola, ispašćeš iz šina. Vozni red se mora poštovati. Skini aplikaciju za reči, skriptu da naučiš pravila i vežbanku da treniraš redosled. Linkovi su u opisu, nemoj da zakasniš. To je to. Sad znaš gde parkirati glagol. U sledećoj lekciji učimo kako da kažemo ne. Vidimo se. Čus!